Idem kad se tušam do hotela. Ne možeš sad ovdje kad čovjek, kad je ova sedam to u kuhinu. Pa jednako, neću ti će odmah. Ej, si čuo? Jelena? Ej, ima da unaj. Sad ću ja poslati četiri osobe da gledaju, gledaš li ti to. Ajde. Udi, vrlo li me reka. Saure. Saure, imat ću zadatak od večeras. Reću ti. Kaže? Kaže me. No, bolesnik istripovao se nešto, ne znam šta. Reću ti sad šta. Nisam se istripovao. Ozbiljno je pa ti isto što meni radiš, sad ću ja tebi isto raditi. Isti bolestan, ti stvarno to misliš? Da. ti to sam da. Jel treba da unajmujem ljude da prati svaki tvoj korak? Isti bolestan sam. Nisam bolestan, nego vidim to. Vidim to. Vidim to. Gdje ćeš? Tamo, ovako. Pogledaj. Gdje, kako on itaš, to je stvarno? Možda si je pogledao dok nisam bila tu. Jer ja stvarno ne gledam nikoga, verujem. Reš, opasno reš. Rekao si mi da si lojalna. Lojalna sam. Ali vidim, već imam problem. Imaš problem? E, budala ti me jedna. Ne znaš ti šta je problem. I ti te li ljubi. Ne znaš ni ti šta je problem. Jer ovo nije problem. Tražiš neke problema, nije problem. A nemoj tražiti od mene, ne da pravim problem, jer ne želim da pravim problem. Šta je što? A nemoj pričati šta radim. A nemoj pričati šta radim. Šta radim? Ajde, pa šta hoćeš od mene? Si bolest. Pa šta? Tiko, šta, kako ti to ponašaj? Pa jel bi bolje da se s tobom ovako ponašam, samo s tobom. Pa bolje. Pa je, samo se s tobom tako ponašam. Nemoj mi govoriti šta radim. Radim, šta radim, ništa ne radim. Ajde kukaj se. Kožur. Ustavljaj moraš kožur. Taman dok jedin. Pa boli me.